our pet lives. Bali, Bali, ti znaš što je razlika između WC šolja i tuš kabina? Ne znaš, a? Znači ti si toj. Ah, be, ova, vidiš, dedeska bladite ke doat od provincija sve se da, da buta tuka kaj nas u dobroj firmi što sa. I onda ova, ne zna to ni od pojma nema de kao dedeska, ima je de ton od sanitarni uređaj koji što sa moderni, po ova i to. Eto, ovo je recimo Baljofo, ovo je od neo centar, ma on je i od Skopje, ne. On je od okolina, taj da je do selo tamo pored Radoviš i to, on od kaj zna, pa to, pa on, pa to, pa za nego na najveći dostrele da, da Kenja u, u Poljsko WC, cel život od Kenja na, na dva kamenja na Poljsko WC i se ja evo da go pitam, da, što ti je najveći dostrel u život što sakaš da go ova i odak, i on će reći najveći dostrel da ne Kenja u Poljsko WC, nego da Kenja u Češko WC i od tak to. Ete, ali ova to ajde manje više i za to brza vakako će mi se desi, e, ova sada to je takozvani higijenski, higijenski preokret. To, ta bas si se istuširao i koji ti se prikenja i, i sa sve džabe. E pa džabe, ali tova je, znaš kako ti je to. Teko taj ta, balceta se one sve žive, pa da, fatime rabota, e, ako vidite. A da imam majstere dosta sa pivota da rabotim nešto? Pa dobro be, gazda be. Pa pa i bija što smo u petnici, ima be duša, ima palku usu. Evo vidiš, e baka, oni ne znat, ja to ko će mu vikta posle se. Ali pivo, ova kako, ja ne znam be. Go, go piješ lado, a go močaš vrkjo. I ne znam to, najverovatno to je objašnjenje za, zašto stomakot go vikat boljar. I zato mi je troši me energija u stvari. A ovija od vladata, oni, oni se ga rekova da se štedi i pislim neka ova je dobra ideja za proizvodstvo. Baški predložam ko će bide se ova da, da, da vladi da za ideja od građani i odak to. I mislim nek, i tova, pivo to je najbolje objašnjenje zašto smrdi pozadi, tuka pozadi trafostanicata i odak to. Deko doptam dve, tri ruke. Ajde ve. Eve, eve. Taka. Inače, ja so, so, so boleraj se zanimavam već duže vreme. Daj be, ja to ga učev ušte u Engleska, boleraj, i u Engleska oni to, oni to go vikat painting. Painting, to ti je od anglijski od zbor to paint, što znači farbanje, farbati ili krećiti. I da, a ja u to vreme u London isto ima jedna ženska i ona mene, ona, ona vikaše boyfriend, a ja ne izle na galer, ona se vikaše girlfriend, ali to nema veze. I onda kova, što bi beše zborota za farbanje. Da, da. Znači, da deba, deba čovek u Makedonija kaj što ja ne su go ofarbal. To je toliko ovako interesantno i za to vam sakam sega da, da vi dajte. Pa ti, pa ti znaš i neka ja su, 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 su psi i ibal piper od me. E, vidi, ti, ti vikave, ja, ja, no, sub dobar u ova, ja, ja sub si, sub si imao piper od me. Pa ja sub prebačka so site boji i u stvari ja i tako počnem da se zanimavam so boleraj. I odak site me naučiva i počna da me vika da i farba po doba, da i farba po kancelariji, po službeni firmi, po javni površini isto i farba i slično i odak to. Inače ja, znaš kako farba, ja prvo koga farbam, ja udaram prvo jedna ruka. I ko će udra jedna ruka, pa tek togaš ja udaram so drugata ruka, dok ova ruka odak se odmara i odak ova je i ona se odmara i taka, taka benjam ruka i ja u stvari upola
U polasu brzo sam go završil, kako se vika to. Sve su rabotata od ovija tvoj, što se naziva taka bi sam ko kolegi, mada ako ja uopšte možem to da, da go kažem za ti kolegi i odak to. I da će odi isto sita bez date, ka ja su dogu kvalitete i dogu, dogu subeftit, i onda imam ja najbolji toj što go vikat velju forbadi, velju forbadi, i onda sita sakat mene da me da se zanimavat, ja da gi krećam i eve, upravo zato što sam pošten, dek ti beva i me viknava da se aktivisam u politika. U politika oni sakat mene da bi bidat kolegi i u stvari i takav se predstavljat, navodno pošto i oni go farbale narodot, ali za da go farbaš ti narodot, a to nikoj da ne go vidi, onda i ti mora da si prebačka so si teboj, da li razmi, a oni to nesa i onda to sagleda i onda nema i onda ja i vikam, vidite vije za da bide me dije kolegi, ja su poštet, ja ne znam da lažam. A vije go farbate narodot i to sagleda deka lažete, a ulagate i se kratki dogite i eto to se gleda da rečebe pošto da site naši političari im sa kratki dogite. E sad Bože, to ne se gleda odgovornicata, ali to mislim i odak to. Izvidi da ne te zadržam, mnogo ja imam ušte rabota i odak to.